Od sjajem zvezda ove noći što moj nosi mir u tamne senke ove noći. Dobar dan svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili. Zabavno edukativna emisija Pod sjajem zvezda. Pogledajte ovde, prava letnja atmosfera. Lep ambijent, sjajni novi bazeni ovde. Kanarevo brdo u Beogradu. Pogledajte kako su lepi gosti, lepši nego na farmi i na mnogim drugim šarenim i drugim televizijama u svakom slučaju. Muzika sjajna, dobro društvo, fina priča. I ono što najviše volite, to je da gledate i da uživate emisiju ovde, na 40 televizija i u dijaspori. I ovo je u borbi protiv narastajućih šunda, prava apoteka kvalitetne muzike. Pogledajte Euroband, pogledajte Milicu Kašinović, tu su nam svi, Ša, Jovana. Ja mislim da će to i Ljuba, isto i ona je propevala. Ljuba je propevala. I sad da kažem, samo uživajte, počet ćemo sa muzikom i mislim da će vam biti i tekako lepo. Dođite ovdje u Kraljevo, brzo se kupate i bit će vam sjajno. Uživajte uz jednu novu, lepu pesmicu, o kojoj pesmi reč, čućete. Ovih dana je najavljena rekonstrukcija vlade. Mene sigurno neće naći. Vozdra. Čudnu bitku bije, rani me pa onda krv na slamku pije. Posle bude prava, sve se izvinjava, ja ćutim nit zborim, suviše je volim. Poljupcima budi, svoju ljubav nudi, jako poletarac, zagrizem taj mamac. I još bi je čekao u noćima dugim, da ne nađoh cedolju, otišla sam s drugim. Mojoj maloj idealna meta, jer zna tačno gdje mi je Ahilova peta. Za druge sam opasan, muškarčina čvrsta, al me ona mota oko malog prsta. Umije da se ljubi i još ljepše svuče i pod moju kožu duboko zavuče. Ja se dobro zanio, mislio da je moja, dok ne nađo cedulju, nisam više tvoja.